Zahvaljujući finansijskoj podršci iz Mađarske u crkvenom staračkom domu Baćaneum u Kanjiži na dva konkursa preko fondacije Betlen Gabor ostvarili su donaciju od 5 miliona forinti za radove na novoj zgradi. Rađene su elektroinstalacije i opremanje kupatila. Novi objekat površine oko 800 kvadratnih metara moći će da primi još 32 korisnika koliko ih već ima u prvom objektu, ali u novom objektu bit će i sadržaji koji sada nedostaju. Dobili smo dva konkursa, uspešno smo konkurisali iz Mađarske preko Betlen Gabor Alap ZRT. Prvi konkurs je bio 3 miliona 800.000 forinta. To smo koristili za uvod električnu struju, za isplatu to. A drugi konkurs je bio za nabavku sredstava u kupatilo i da stavimo ploče svugde što nismo imali. Preko 500 kvadratnih metara uzeli smo pločicu iz keramike. To smo sve stavili dole, plus nabavili smo sve sanitarne opreme što trebalo kupatilo. Sa tim možemo povećati kapacitet, to znači u prvom objektu imamo 32 korisnika, u drugoj objektu isto bit će toliko, ali ovde imamo više mesta, ono što piše korisno mesto što nemamo u prvoj objekti. To znači treba vešeraj, jako fali ovde u prvoj zgradi, zajedno ćemo raditi to sve u drugoj objekti, kuhinja veća treba, ima garaža i ostale objekte što nema u prvoj objekti. Evo vidimo da je zgrada na prvi pogled već praktično skoro gotova. Kada će biti u funkciji? Nadamo se da još godinu dana i onda možemo useliti. Ali još fali neke stvari. Isto treba konkurisati jer iz ove što mi ovde radimo nemamo toliko para da finansiramo drugi objekat. Odakle se mogu očekivati sredstva za završetak i konačno puštanje u funkciju? Iz konkursa. Mi stvarno treba da konkurišemo iz Mađarske. To radimo već godinama i to tako funkcionišemo.